Ima ih svuda. Oni su oko mene. Love me i žele moju smrt. Ovi poverioci ne mogu da me ostave na miru. Totalno sam švorc. U redu je. Neće dugo potrajati od mrvice hleba. Uskoro će se moj život promeniti. Verovala sam i nastavila da trošim novac na još jednu čašicu viskija. Zdravo svima. Moji prijatelji me zovu dama u šeširu, ali za vas sam samo Mary. Poslednja 2 meseca su za mene bila zaista grozna. U početku sam propala u istrazi o ubistvu zaposlenog iz IT kompanije. Kao rezultat dobio ga je moj najgori neprijatelj, inspektor Boža. On je takav prevarant. Tada sam se zbog svoje gluposti počela smejati kada mi je žena govorila o smrti njenog muža koji umru ispod krave. Doslovno ispod krave. Bio je mlekar i krava ga jednostavno nije primetila i odmah je legla ispod njega. Na kraju i moja reputacija je umrla kao i onaj čovek ispod krave. U neko vreme sam dobila čudno pismo od školske koleginice Bele. Napisala je da je pre nedelju dana njen sin Jovan nestao. Šta više, zamolila me je da odmah odem u taj grad i pitam sve studente na univerzitetu gde je Jovan studirao i u studentskom domu u kome je živeo. Kako nije bilo u gradu i nije to mogla sama. Pa sećam se Jovana, bio je tako fin dečko. Bela je bila moja najbolja prijateljica iz škole i nisam mogla da odbijem da joj pomognem. Možda se ne bih obogatila iz ovog slučaja, ali jednostavno nisam mogla izneveriti svog prijatelja. Sledećeg dana sam stigla u grad i otišla pravo na Jovanov univerzitet. Mesto je definitivno bilo puno života. Postala sam nostalgična. Prisetila sam se kako sam se u svoje vreme družila i zabavljala umesto studija na Institutu za forenzičke nauke. Prvo neslaganja počela su na univerzitetu. Svi okolo su rekli da je Jovan dan ranije bio na svim predavanjima, ali u pismu sam pročitala da je nestao pre nedelju dana. Bilo je čudno. Sumnjala sam da mi je Bela lagala. Raspitala sam se još malo, ali svi studenti su tvrdili da su ga videli dan ranije. Tog trenutka odlučila sam da pozovem Belu, da shvatim na šta je Jovan mislio u pismu ako je njen sin bio na fakultetu dan ranije. Ali nije podigla slušalicu. Ne razmišljajući 2 put, otišla sam u Jovanovu sobu. Nije bio tamo, ali situacija je bila ista kao na univerzitetu. Svi su potvrdili da je i tog dana ujutru bio u sobi. Obezbeđenje je čak pokazalo i njegov potpis koji je potreban kada odete. Njegov cimer pokazao je Jovanovu fotografiju koja je nastala dan ranije tokom zabave na proslavi polaganja ispita. Ili sam bila idiot koji je tražio pogrešnog Jovana, ili Bela nije izgubila sina, ali i on je samo ignorisao njene telefonske pozive. Te sekunde dobila sam telefonski poziv od Bele. Naravno, da njen glas nije bio poput majke koja je izgubila dete, ali rekla sam joj da sam posetila univerzitet i Jovanovu sobu. Obavestila sam je da nešto nije tačno u pismu koje je poslala. Kako sam se iznenadila kada sam saznala da su tog dana otišli u seosku kuću, a Bela mi nije poslala nikakvo pismo.